Sigurni smo da ste već na mnogim fotografijama koje skinete sa takozvanih stokova videli potpis za Murović. Za braću Ivana i Bojana kažu da su kraljevi stok fotografija, jedni su od najpoznatijih na svetu, a sada su rešili da otkriju sve tajne drugima koji bi želeli da se bave tim poslom. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. A što baš sad ste i jeste rešili baš sve tajne? Pa sve. Ne možemo sve baš da kažemo. Da. Ali a ima i nekih što nismo smeli da otkrijemo, pa smo otkrili. Slučajno sad. Spontano, desilo se, ipak je puno znate materijala. Znate kako kad puno snimate, desi se svašta. Opustite se pred kamerom i onda svašta bude. I ode. Čuli smo da to može da se desi. Ne, nama je prva scena, u stvari u kursu, on na WC šolji, je li tako? Jeste, on mi upada u WC jer nije znao da sam ja tu, a ja sam WC šolji i on me snima. I to tako nam kreće u stvari. Ogoljeni počinjamo. Ogoljeni potpuno, iskreno. Ako u prvoj sceni vidite to, onda dalje ništa vas više ne šokira. Je li to neophodno da se postane stok fotograf? Ne, to je neophodno. To je neophodno da se mi malo nasmejemo. Mi volimo da se budemo. Da, da, da. Da se zezamo i uvek volimo lepo raspoloženje. Sad smo mi sad deo tima gde ćete nam otkriti stok fotografije. I šta je uopšte, ajde, šta je stok fotograf? Ajde. Stok fotograf je fotograf koji prodaje fotografije putem interneta. Dobro. To je ukratko opis. I mora da ima stok ili ne mora da ima stok? Ne, on nema stok. To je samo naziv, stok je u stvari samo naziv za fotografiju koja se prodaje i posle se upotrebljava kao svoja fotografija. Vi kupite prava da koristite tu fotografiju na svom sajtu, na svom Instagramu, Fejsu ili gde god želite. Vi ste kupili prava, znači naša ostaje fotografija, autorsko delo je naše. Dokoliko možete da kupite ograničeno? Jedna fotografija može da se proda bezbroj puta, to jest prava na korišćenje fotografije može da se prodaje bezbroj puta, tako da jednu fotografiju možete da... Ali ja imam do beskonačnosti da je upotrebljavam. Da, one koje kupi, kupac ima beskonačno prava da je koristi. Da. Ljudi, kad se zalaufala ova priča, odnosno kako ste se vi ovako pozicionirali, ja se sećam, s nekim mladim ljudima sam pričala koji su ono sreće kao ako im fotka dođe na Nacionalne geografije, ako se neko zainteresuje za njihovu fotku. Pričam o periodu pre 10-15 godina i evo sad, kako ste se vi to pozicionirali? Kvalitetom fotografija, pretpostavljam, da je to jedini reper. Pa da, verovatno smo imali i malo sreće. Dobro, da, i uz malo sreće. A kad je sve to krenulo? Pa mi smo počeli pre jedno 6 godina aktivno da se bavimo ovim i pokušali smo da nađemo šta je to što trenutno ne postoji ili je malo zastupljeno na tom tržištu, kako bi se razlikovali od drugih. I uspeli smo da nađemo sistem da se naše fotke zapaze u moru tih drugih fotki, jer svakodnevno par miliona fotografija se tamo okači i sad treba naći način da se vi istaknete da bi vas drugi zapazili i kupili baš vaše fotke. A vi imate prodato više od 5000 fotografija? Ne. Ne više od miliona. Od milion? Imamo 5000 fotografija. Mi imamo 5000 fotografija svoji, jasno. 5000 fotografija su se ukupno prodale preko milion puta. Evo, punite bazu i dalje. Da, mi i dalje radimo. Znači, ipak radite. Ipak radite. Pa radimo tu i tamo. Ali kad želimo i koliko želimo. I vidim, dobro se zabavljate, evo sad smo ovih gledalci imali priliku da vide taj vaš video. Pa ima, naravno, video i mnogo se zabavljamo, naš posao je najbolji posao. Igrate se u stvari, da, i to je najvažnije. Jeste. Da, a koje su to specifičnosti, evo sad vidimo kako nastaje jedan cvetić, koje su to specifičnosti koje kao kad kažemo vaše ime i prezime, prepoznajemo da će to biti to? Da. Nekako kao neka vrsta rukopisa. Jeste, mi se trudimo da naše fotke budu pametne, znači da koncept bude na zanimljiv, duhovit i inteligentan način ostvareni. Znači, jeste otkrili da nema torti i slatkiša mnogo? Pa ima, više ih nema, pojeli smo sve, ali... Put se dobio u facu jednu. Da, ja sam na kraju dobio tortu u facu, ali gledamo da svaku temu koju obrađujemo mi obradimo na jedan karakterističan način, da to bude zanimljiv koncept i da bude sa što manje elemenata predstavljen. Znači, ako je to tema novogodišnja, da to bude minimalno, da čovjek u sekundi može da shvati o čemu se radi i koji je to koncept
predstave. Znači na jedan, to da, brzina da, da, da. Nešto što je presudno. Zato što, kao i na Instagramu, kad Aha. listate slike, nešto vam privuče pažnju, odmah tako mora i naša fotka, kad se listaju milioni slika, da naša fotka odmah upadne. Da tu upadne. Zastanemo. Jeste. Što se tiče boja, kompozicije. Da. A koliko je lako ili teško da se vaše fotografije skinu sa interneta, odnosno koliko je lako sačuvati vaša autorska prava, to sam htjela da pitam. Jel postoje načini da neko nelegalnim putem dođe do vaših fotografija? Postane brat Zamurović. Da. Pa ne, ja koristim, sigurno da imate problema. Pravo pitanje, da. Jako dobro pitanje, jako kompleksno pitanje da. O autorskim pravima. To je jako komplikovana tema, ali ono što je bitno je da ljudi koji kupuju te fotografije, to su uglavnom marketinške agencije, uh-huh. dizajneri, novinske agencije i oni... Pa televizije mi isto kupujemo, da. I oni jednostavno se ne bave takvim stvarima. Oni imaju planove na tim sajtovima mjesečno koje već plaćaju i da. Njima je sigurnije, bezbednije, lakše da kupe autorska prava i da koriste tu fotografiju. Uvijek, naravno, će biti tih pojedinaca koji će da skinu sa piratskih sajtova neke fotografije, ali tu ne možemo ništa. Pritom mi kačimo fotke na agencijski sajt i ta agencija stoji iza nas. Znači, nismo mi kao slobodni umetnici da. Tamo nezaštićeni, već oni stoji iza nas i oni pokrivaju sve neke... ukoliko sučke, se dese, i advokatske jeste. Troškove i sa naše strane, a i sa strane kupca. Ukoliko se dogode neke neregularnosti. Jeste, jeste, da. Da. A, je li ovo tradicija porodična? Pa naš jeste otac fotograf, Aha. ali također poznati fotograf Zamurović nam je dalji rod, nije Aha. nam otac. Uh-huh. Mnogi se tu bune, ali svaka čast i njemu, on je ogroman umetnik, mi veoma cenimo i njegov rad, ali definitivno da ima nešto u našem prezimenu što nas vezuje za fotografiju. Ali da li ste ušli prvi put u fotografiju kada ste odlučili da radite ovo ili ste i prije toga fotografisali? Fotografisali smo bukvalno od malih nogu, jeste, imamo ljubav, pošto nam je otac fotograf, i bavio se fotografijom još dok je film bio i razvio mm-hmm. filmove i negative. I mi smo u stvari aktivno počeli da se bavimo pojavom digitalnih fotoaparata, jer smo bili deca koja su odrastali uz kompjutere. Pa da, generacijski vas je to odredilo. I onda kada se pojavio digitalni fotoaparat, nama je to bilo wow, kao odmah slika na monitor. Da. To je bilo baš strašno. I tad smo u stvari zavolili, znali smo Photoshop, i tad nam se to spojilo u stvari, ljubav prema kompjuterima i ljubav mm-hmm. prema fotografiji u jedno. E, može da se nauči, imate radionicu, da, radite s mladim. Da, mi imamo kurs, online kurs i može da se nauči, mi imamo preko 1500 trenutno đaka koji su ili pohađali ili dalje pohađaju naš kurs i mi ih učimo, imamo uspešnih fotografa, imamo ljude koji sad trenutno žive od toga, rade to što mi radimo svaki dan. Ljudi su jako zadovoljni kako naš kurs izgleda, koliko je zanimljiv, koliko mnogo traje. Nauče. Pa ima preko 40 sati online video lekcija. E, ali pitam ja, u kontekstu da li može da se nauči, ja ipak nekako mislim bez obzira da mora malo da postoji neki. Toliko, da imamo, malo imamo ljudi. Ili da se prezivaš Zamurović. Ili da se prezivaš Zamurović. Imamo ljude koji imaju... Pa, nemamo ni jednog Zamurovića na kursu. Ti si jedini kod mene na kursu. Ne, imamo ljude sa nula iskustva koji imaju preko 70 godina. I prvi put su sad, stvarno? Da, žele da nauče da fotkaju i eto. I stvarno te fotke su fantastične. A kako se uči da se fotka? Pa, uči se metodologija. Mene isto to zanimam. Da. Uči se metodologija kako se sve radi. Znači, nije uopšte akcenat na samom fotografisanju. To je u drugom planu. Akcenat je na traženju inspiracije, na smišljanju ideje, na odabiru boja, odabiru predmeta, na aranžiranju tih predmeta. Vežbanje kreativnosti. Kompozicija, jeste. Znači, to su sve elementi, ako ih postupno savladavamo jedan po jedan, shvatimo da uopšte nije... Ništa to komplikovano samo za sebe, ali sve zajedno to kad neko uradi ko zna, pa moraju sve to tik jeste, da sve da se prođe da se poklopi. I onda imamo i grupu gde smo svi zajedno, svi đaci i mi, gde kad neko naleti na neki problem, blokadu, i mi to rešavamo, pričamo, diskutujemo i međusobno ljudi rešavaju probleme, tako da sve to jedno. Ali, pretpostavljam da nekako, evo sada smo pričali sa glumcem, pa mi je i ovdje zanimljiv ovaj vaš proces koji smo isto sad pratili. Mora puno da se priča, pretpostavljam, da se posmatra, da se raspravlja, da biste došli do tog krajnjeg rješenja kada je fotografija u pitanju. Pa, može i ne mora. Mi jesmo nekako tim i Ivan i ja imamo neke svoje zadatke u tom procesu, ali
A može da bude i stvar trenutka. Može da bude, da u sekundi nešto smislite, ali mi se trudimo da imamo plan kako šta rešavamo, kako da smislimo dobru fotku i tako i funkcionišemo. I tako i učimo naše đake. A što vam je palo na pamet da napravite kurs? Zato što su nas mnogi poznanici naši pitali kao šta radimo, kako radimo. Jer to je sad trend, čini mi se, online. Svi neki mnogo tako je važni ljudi iz različitih industrija prave te online kurseve i čini mi se da je to trend. I ja smo u mogućnosti u stvari da naučimo, a da ne idemo iz kuće, što je isto veliki benefit. I plus, mislim da je specifično naš kurs konkretno, a mislim i većina online kurseva su specifični za neki posao. Vi ako ste išli, na primjer, u školu fotografije ili na akademiju fotografije, opet treba neko da vam, mislim, ne mora, ali lakše je da vam neko objasni šta je sve za stok fotografiju bitno i kako to da se savlada, iako znate sve o fotografiji. Tako da, kursevi su u tom smislu dobri, jer su specifični i konkretni za ono što vas interesuje. A i svi su videli kako mi živimo, kako radimo, kad hoćemo. Kako imate para. I onda kao, daj da mi budemo kao vi. I onda smo se dogovorili da stvarno stavimo sve karte na sto i objasnimo kako smo... Da, a šta je specifično? Sad kad ste vi, ti si rekao da šta treba, koje su specifičnosti u stvari fotografa koji slika stok fotografije? Šta su to neke, ajde, dve, tri, jedna specifičnost u odnosu na... Inteligencija. Na fotografa koji, ne znam, slika za Tanju. Pa ništa, samo što smo našli sistem da se ta fotografija monetizuje. Neki fotograf fotka i sve to dobro radi, ali ima problem, ne zna kako da ih plasira. Pa razumem, ali vi ste našli fotku. Aha, zašto kupe našu fotku? Ne, u stvari čak i nije to, nego evo, šta na kursu vi kažete nekome... Evo, fotoreporteru Tanjuga koji je došao na vaš kurs i on kaže šta je različito u odnosu na što kako ja radim posao do sada. Ja idem na događaje i slikam situacije, a za stok šta treba da radim? Pa, naš stil stok fotografije je studijska fotografija. Znači, mi ne radimo sa ljudima. Mi smo svih naših 5000 fotografija napravili na duplo manjem stolu nego što je ovaj vaš, u našoj kancelariji od 15-20 kvadrata. Znači, mi smo u toj jednoj prostoriji sve napravili na stolu, aranžiramo elemente i tom minimalnom tehnikom pokušavamo da objasnimo i da pokažemo sve moguće situacije i osjećanja koje ljudi mogu da osete u toj minimalnoj sceni. Sam bih krenula na kurs, znaš, ono pa ćemo se... Da, pa jeste, pa zanimljivo je. Jako je zanimljivo. Baš je jako zanimljivo i toliko otvara mogućnosti da... Da jednostavno morate da probate. Stvarno. Usta moja, hvalite me, ali stvarno je jako dobar. Ne samo naš kurs, nego i taj posao. A koliko ljudi može da bude odjednom na kursu? Može koliko god. Online je, gledate lekcije kad želite, koliko želite i radite kad imate vremena. Ili imate neke povratne reakcije u smislu, ili znate ko su kupci vaših fotografija? Pa jako redko kad, zato što mi ne možemo da uđemo u trag. Nemamo uvidu to. A ste vidjeli nekada negde i bili upozorni, a to je moje. Sto puta šalju nam ljudi, pošto nas na Instagramu prepoznaju po našim fotografijama, prate nas iz celog sveta i onda kad god vide neku knjigu sa našom fotografijom na naslovnoj strani ili billboard ili u nekom tržnom centru veliku reklamu, pošalju nam ovo i pa mi to tako skupljamo negde. Da, ja sam pred novu godinu išao s porodicom u shopping, naravno, i ulazio sam u neki tržni centar Dali Delte ili Ušće i ceo je bio u našim fotkama, oni su koristili naše fotke da proslave svoj rođendan i to je bilo onako bukvalno svuda naše fotke. A si se iznenadio? Kako bi osjećao? Ja sam, ali to je već ono, već smo bili poznati i znao sam da će... Prije li kasnije tako nešto se desi, da ću ući uskroz. Uživo ti video. Baš često, današnje vreme, često nalazimo na naše fotke, što na netu, što uživo, ljudi baš vole naše fotke. I ono što je, ja mislim, bitno ljudima koji su uopšte zainteresovani za vaše kurseve i što je lepo u vašoj industriji, je činjenica da vi
ceo život ćete zarađivati od tih fotografija koje napravite sada, je li tako? Da, znači jednom kada se okače fotke, one su tu zauvek i one se prodaju zauvek. I to je nasleđe vašoj deci, isto tako, je li tako? Jeste, jeste. Sad, poenta je u stvari da fotke moraju biti aktuelne. Znači, vremenom se trendovi menjaju. Dobro, tako je. Fotografije koje su bile popularne pre 10 godina, danas nisu toliko. Aha. I dalje se one prodaju, nama se prodaju i dalje fotke koje smo fotkali pre 6 godina, ali taj trend opadajući, znači mora da se uvek... Stalno mora da se uvek... I moramo da znamo uvek šta nas čeka sutra, znači mi se bavimo predviđanjem trendova i šta će sutra biti popularno kako bi naše fotke uvek bile u vrhu. Stvarno? Pa kako to radite? Kako predviđate trend? Pa, tako što analiziramo... Kako mi predviđamo televizijske trendove. Analiziramo kako ste se vi obukli, koje su to boje danas popularne, koje će biti sutra boje popularne, radimo fotke u tim bojama i tako, pratimo modu, arhitekturu, videoprodukciju, sve to... Manja ostvojiti. Sve što je popularno moramo da pratimo iz tog nekog vizualnog ugla. Pratimo da bi mi došli do nekog zaključka gde će da ide... I to isto objašnjavamo našim đacima. Da. Čekaj, ja za kraj moram da pitam kako je Zara. Dobro je Zara. Kako je Zara, da, tvoja ćerka, da. Ona nam se uključila u program, se sećaš. Da. Je li napravila još neki uspeh? Pa nije, rano je, još sprema se za sledeću godinu. Da. A ne mali genijalac i svi smo ponosni na nju, naravno. Čekaj, koliko ona ima sad godina? 10 godina. 10 godina, da, ona je kao moja Lara. I potpuno je u tome da se takmiči i da... Da, nju je to normalno, ona je... imala sad takmičenje iz matematike, ona je imala tremu neverovatnu, ona nije znala gde. A engleski, kad smo išli u Rim, nju je to bilo sve, no, najnormalnije. Kako uči engleski? Kako uči? Da, sama. Pa privatno, ide u školicu. Pa to, ali suštinski ona ima interesovanje. Da, da, nju to jako zanima. Da, to sad već kači. To je prirodno, sve što gleda, što je interesuje na engleskom, sve razume i jako uživa u tome. Puno je pozdravljamo ovim putem. Ma vi ste jedna porodica, ja stičem utisak koja se igra. Mislim, pozdravljamo i tvoju decu, kako se zovu. Relju i Iris pozdravljamo. Tako je, i Relju i Iris pozdravljamo. I jel imaš ti još jedno dete ili ne? Ne, čekamo. Da, čekate. Pozdravljamo i ženu koja čeka dete. Ali je mnogo lepo ovako kad spoznaš porodicu koja se igra. Naravno, puno to truda, ali ono kad si happy. To je u stvari, ja mislim, uslov za sretan život i posao i uspeh da radite ono što volite. Toga smo svesni. Hvala vam što ste takvi i hvala vam što ste nam ulepšali. Hvala vam i divnoj energiji. I naravno, želimo da bude... I sad inspiracija Nova godina, je li to sad negde? Jest. Dobro, jedan čekam da vidim šta nam kažete na tu temu. I koje su boje u trendu. Zima i Nova godina.